Pa ja najpre želim da se zahvalim svim građanima koji su danas podržali potpisima našu listu koalicije za Pirot. I mi smo onako prijatno iznenađeni odzivom naših birača. Bukvalno za nekoliko sati smo sakupili 3000 potpisa, posle toga smo malo radili na sortiranju i sređivanju liste i kao što vidite prvi smo predali listu. Ja sam gotovo siguran da će tako biti i 24. aprila. Rekao sam više puta, veoma je teško pobeđivati nekoliko puta za redom, i 2008. i 2004. i 2012. ali sam, ako se sećaju građani, obećao da ćemo naporno raditi na razvoju Pirota, da smo puno toga uradili od 2012. do 2016. i uopšte ne brinem za rezultat. Na mestu broj 1 smo, tako će biti 24. aprila. Na listi ima studenta, doktora, radnika, poljoprivrednika, dakle, lista potpuno odslikava naš grad, naša nastojanja da svim strukturama građana dajemo šansu da rade na Pirotu. Pokušali smo i teritorijalno da razvijemo grad. Drugi na listi nam je student, treća Milena Dimitrijević, doktorka, i mislim da ćemo srcem pobediti i ovog puta. Dakle, pored naših tradicionalnih koalicionih partnera kao što je Srpski pokret obnove, ovoga puta na listi imamo Novu Srbiju, Demokratsku stranku Srbije, Pirotske naprednjacke i SDPS Rasima Ljajića. Dakle, lista koja mislim da je najviše koalicionih partnera ukupila u ovom gradu. Još jednom da kažemo, pobedit ćemo, dosta je.